Jao, da, ja sam se mnogo obradovala, moram priznati. Pritom sam bila oduševljena kada sam poslušala par intervjua ovih ljudi, koliko su ostali prizemni i ono, bila sam u pozornu sa svojim supravom, koji su ovo normalci, a kako su stvar uradili. Da li ste videli ovu ženu? Ako niste, poslušajte gde da je nađete i zašto je važno da je sretnemo i suočimo se sa njom. Ili možda sa svim njenim ličnostima. Zašto su autori morali jedan lik da smesta u tri različite identiteta, pa čak i porede te egzibicije, ta žena koju tražimo ima utisak da je koža tesna. Reditelj Matija Gluščević i Dušan Zorić bi mogli da nam daju možda neke odgovore na ova postavljena pitanja. Čestitam, koliko priznanje se već sada niže? Hvala, hvala, hvala. Pa evo, za sada imamo Veneciju, imamo nagradu u Bangkoku za najbolju režiju. Jeste bili u Bangkoku? Bili smo, da. Dobro. Sad Ženeva? Sad Ženeva i festival autorskog filma, glavna nagrada. Pokidali ste. Da, da kažem, čestitam. Stvarno, ja bih malo volela, evo ih volim, ne ono od početka što ovaj voditelj, znaš kako voditelji kao večer, aj krenemo od početka, ali vaša priča od početka jeste zanimljiva, zato što ovaj film je imao svoje vreme nastajanja, trajanja, tu su godine prošle, komunikacije, mogućnosti da se glumci sretnu, a ono što Ksenija kaže, ali neverovatno ludila i radost tog trenutka kada oni treba ponovo da dođu na set i da nastave da snimaju ovaj film. Kako vama sad, kad malo se okrenete i shvatite, koliko je prošla godina od prvog, ono kao od prve klape? Pa do sad je prošlo 6 godina. 6 godina, da. Koliko je film nastajao? Pa 5 godina smo snimali i 1 godina je bila postprodukcija, to montaža. To jest, mi smo i montirali 5 godina, ali ajde da kažemo. Ujedno. Posle sređivanja i zvuka, sve kad se sklopi, 6 godina smo radili film. I mislim, između, mi smo to kao snimali uobičajeno tokom leta, 7-8 dana, kad se svi skupimo, kad je Ksenija slobodna. I onda se vratimo svi svako svojim običnim životima, tako da kažem. I zapravo svi jedva čekamo kao sledeće leto da se nađemo, da se igramo. U suštini ovaj film je nastao iz igre nas dvojice i svih tih ljudi koji su bili sa nama. Da, ono što je Ksenija rekla, da još postoje, vi ste sada mladi ljudi i sad, a Ksenija diva, moramo priznati, mislim, ono kida kada se pojavi u kadru. I onda je ona rekla, a ja sam onda kao malo bila kao mama, jer imam decu njihovih godina, a onda su i oni nekad bili strogi prema meni, a i svađali smo se u procesu i ludovoleli i zapravo živeli jedan ozbiljan život, ono, behind scene, iza scene, dok se taj film dešavao. Pa svega i svega ima, s obzirom da je trajalo 5 godina, tako da je sve... Kao u svakom odnosu, tu je bilo i uspona i padova. Jeste da Ksenija, naravno, glumica koju se mi divimo i onda u početku smo i mi malo bili sramežljivi kako sad, ali ipak kad imaš neku ideju, nema sad tu ko je ko, mi smo onda na istome. Na istom, to je ona rekla. I mi se onda svi zajedno igramo i to je prijalo i njoj i prijalo i nama. I naravno, mi smo puno naučili od nje, a mislim da je ona neke svoje barijere probila uz nas i uz kao neku novu generaciju. To je savršeno. Da, upravo tako i to čini. Evo, tako se dogodilo da smo danas upravo imali temu tog ejdžinga, odnosno nepoštovanja ejdžizma i zapravo nepoštovanja ili stavljanja u neki kontekst to 45 pa plus. I ovde se upravo radi o jednoj takvoj ženi. Jeste, da. Pa da, ovde mi smo pravili film o jednoj ženi iz sredovečnih godina koja zapravo nekako u tom društvenom kontekstu više nikome ne treba. Ona je ostvarena ili nije ostvarena kao žena, kao majka, ali niko više ne razmišlja o njoj da li ona ima neke potrebe ili nema. Nekako doživljamo da je njen život zaokružen, da je to potpuno i da nema tu više šta. O čemu ona da mašta i da razmišlja i da želi, da čeka. A zapravo ima baš mnogo toga. Da, ima čitav okean se nalazi tu ispod koji mi, o kome ne razmišljamo. I stalno je ona prikazana u službi zapravo nekih drugih likova. To je stalno, što je malo i odraz života i društva u kome živimo. Stalno je ona ili nečija to majka, ili je žena, ili je tetka i eto, ona je tu da zadovolji nekog drugog. Često i samo da tu bude u službi nekog muškarca.
Tako da, samim tim i na filmovima su ženski likovi tako prikazani. I onda nije ni čudo da su i u društvu i u životu te žene odbačene. Upravo. I da se tako percipiraju. I evo sad smo imali iskustvo da čujemo iz doma za stare da žene koje su čitav život brinule o nekome, one sada kada neko brine o njima, one nekako gube smisao i to ubrzava proces staranja i nekako upravo propadanje. Kada govorimo o Draginji, mnogo mi je zanimljiva ta priča kako se stavljaju u taj kontekst, jer nju sve vreme vidi samo TV voditelj. Pa, dobro pitanje. Da, TV voditelj, da, vidi je TV voditelj. Mislim, mi želimo da je publika vidi. Okej. Sada, da li je to TV voditelj, da li on gleda u nas ili u nju, sad se mi tu malo igramo s tom perspektivom, ali da, u nekim trenucima gde ona možda čak ne želi da je iko vidi, neko je ipak tu malo gleda i onda je stvara neki pritisak da sad mora nekako da reaguje, da. Kako se zamislio. Pa dobro, da, to je isto stvar. Ne samo da nemamo slobodu u društvu da tragamo za sobom, nego da i sami sebe nekad ograničimo. Tako je. I nemamo hrabrosti. Autocenzura, da. Autocenzura, što je nekad još gora stvar. Da, da. Onda... Ali, vi niste ovde hteli da spočitavate, ne znam... Mada ovo jeste neka vrsta angažovanog filma, ne možemo reći da nije. Iako vam to nije bila ideja, prosto se to dogodilo. I ovo jeste, može biti zapravo i kritika društva, ali ovo jeste film koji nas lično poziva na promišljanje onoga kao, ej bre, hoću da budem ono što jezam u svojoj punoći, da dam najbolje od sebe, da malo živim i ta svoja ludila, iako to možda neće biti opšte prihvaćeno. Jel imamo mi opciju i zapravo da ne odustajemo od sebe? Jel mi imamo opciju za tako nešto ili šta će nam se dogoditi ukoliko budemo, ajde kažemo, hrabri? Mislim, zato je kao potreba neka hrabrost, očigledno. Pa jeste, ja mislim da je na kraju najteže biti iskren prema sebi. Mislim da sve to što je taj film i jeste u neku ruku angažovan i bavi se i društvom i to, mislim da je to sporedno. Mislim da ta barijera koju imamo sami sa sobom, da to je nešto najteže. S druge strane i najlepše, zato što to zavisi od nas. Ja stvarno mislim da mi možemo da budemo šta god poželimo i da možemo da se menjamo. Mislim da možemo da odlučimo da smo neko drugi u sred života i da promenimo šta god želimo o sebi. Tako je. I hvala na toj vrsti neke podrške, znaš, kad se prepoznaš u tome kao ovo hoću. Vi ste se ovde ozbiljno pozabavili i temom, znaš kao, 45-50, kao, pa, jel tu ima maženje, jel tu ima dodire, jel tu ima intimnosti, jel tu mi možemo da bez problema, da nismo bili kod plastičnog hirurga, da se skinemo, ono, kao pod upaljenim svetlom pred muškarcima. To su mnoga pitanja koje su tako sve prisutna. A vi se jeste tom intimnošću bavili kroz Draginji lik? Pa jeste, da. Mislim, i neki razlog zašto smo, zašto je nama Ksenija uvijek bila prvi izbor, jer ona nije taj nametnuti ideal lepote. Ona jeste lepa žena, ali nije ono što, kako sad mora neko da... E, to ste nam super rekli, to ste čula za vam jedan intervju, on ste rekli to kako se vi ložite na televiziji, da treba svi isto da izgledate i hvala vam na tome. Jeste, da. Mislim, to neki ideali lepote, što kažem, ati što nam ljudi plasiraju i u časopisima i u televiziji, to je potpuno stvara neku sliku gde se mi sad osjećamo krivima svi u svojim telima i osjećamo se kao nesavršenima zapravo, te različitosti nas izdvajaju. I mislim, na primer, muškarce kada ostare i ako ne vode računa o sebi i dalje kao mogu da prođu kao, eto, frajer ili ne znam šta. Ko ima energiju, znaš kako priča. Šarmantar je. Jeste, da. Dok se ženama starenje ne prašta. Ne prašta im se te stvari, mnogo teže se gledaju kod žena. A ova intimnost i to, dodir, seks, i to vam je bio bitan segment. Ja mislim da je to isto, isto po tome. Mislim da je to sve povezano nekako. Znači, postoji ona priča kao, ma to moji roditelji ne rade više. Da, postoje to uopšte veze. Pa to jeste, to imate veze sa tim da to kao, pogotovo žena kad dođe određene godine, da nekako više ne posmatraš kao živo biće. Da ne posmatraš da ima neke i seksualne potrebe. Tako je. Sve se oduzima. Da. Šta je vas, ljudi, negde, tako ste mladi, a zreli, šta je vas negde pokrenulo na čitavu ovu priču? To razbijanje kalupa, mislim, kako je krenulo da se ispisuje scenario? Pa mislim da je stvar samo što je zapravo, ovo jeste film o sredovečnoj ženi, ali nije samo o njoj, nego je ona savršena predstavnica svih onih
koji se osjećaju izgubljeno i koji se negde traže. I Draginja je zapravo osoba koja dugo je stvari potiskivala u sebi i onda je u jednom trenutku to moralo da pukne. A možda ako krenemo malo ranije da razmišljamo i da postavljamo sebi neka pitanja i da tragamo za sobom i da se ohrabrujemo, ne mora to da bude tako ekstremno kao u njenom slučaju. Jasno. Treba na vreme to da počnemo da činimo. Zanimljiva ova priča, tri različite identiteta. A opet, ono što je skoba, kao, hoću da izađem. Na koji način, šta ste kroz to hteli da nam kažete? Da. Pa to je zapravo i neki prikaz čitavog tog mora mogućnosti koje možda možemo da budemo, a čega se možda plašimo. To je isto vezano do toga kada, šta je, šta društvo očekuje od mene, kako ja treba da izgledam, da li treba da imam porodicu ili ne, kada će društvo videti mene kao srećnu osobu, a kada zapravo ja sam sebe vidim ili ona sama sebe vidi kao srećnu osobu. To i pitanje, to pitanje vidljivosti i nevidljivosti. Da li zapravo na kraju je to pitanje da me niko ne vidi ili možda pitanje da... Što ne znam koja je priča, neko je gledao pa je rekao, to mi se svidjelo, nemojte da me gledate, ja ću da radim što ja hoću. Znači, ne želim da sad ja ako nešto uradim, da svi buljite u mene, ja imam pravo da uradim što god hoću. I sad se setim rečenice koja je nama tako nametnuta, pa čak evo iz lične ću vam sad podijeliti to sa vama, kada vas roditelji pitaju, a što ti uvijek nešto drugačije? Znači, ti imaš stalno neku priču da te nešto... A što ti nisi kao druge devojčice? Jeste, da vraćaju tu uš neki... A onda, ukoliko ispratiš to svoje, pa pomalo i ludilo, i svoju autentičnost, onda nekako na duže staze napraviš neku dobru priču, da ti budeš zaista ostvaren u onome što jesi, ne uvek potpuno, naravno, ali nikad sa željom da ispunjavaš tuđa očekivanja. Mislim da je to takođe treba da bude jedna od poruka ovog filma i sigurno jeste. Mi smo pokušavali da dođemo do vas i ranije, ali vi ste imali to kao Bangkok, Venecija. Putovali ste, odlazili i sve je okej. Ali sada nas očekuje jedna specijalna projekcija i mogućnost da vas pitamo. Mnogobrojno pitanje da su tribina. Kada? Pa specijalna projekcija će biti u nedelju 5. februara u 8 sati u DKC-u, Dvorani kulturnog centra. Odatle je sve počelo, je li tako? Sa tog festivala? Mislim, sa festivala autorskog filma. Sa festivala autorskog filma, jasno. Da, da, deo okvira toga, da. Tako da bit ćemo mi tamo, bit će vjerojatno i Ksenija će se uključiti preko Skype-a. Tu smo za sva pitanja, ljubav, negodovanja. Sve je okej. Ono što je nama isto bitno kod ovog filma, da je ovaj film koji je na neki način interaktivan. Znači, to nije film koji vama govori sad neku poruku koju morate da shvatite. Da, sad kao sve to pravilo. Mi želimo da onaj ko gleda ili koja gleda, da nekako budu aktivni učesnik ili učesnica u filmu. Ja mislim da nema šanse da bude drugačije. Veruj mi ono. A mi smo tu da pomognemo ako treba. Da, znači 5. februara, to je sad u nedelju u 20 časova, karte su u prodaji, 9. februara u Novom Sadu, u Kulturnom centru Novog Sada, isto ćemo biti tu. Tako da, eto, te dve projekcije su za sad. E, ljubim vas, mnogo mi je drago što smo se ovako uživali. E, vidimo se 5. dolazim. E, super, super. Dolazim, pa ću sebi da poklim za rođendan. Ćao. Javite se ako vidite tu ženu. Ćao.